Finale play-offa je nešto što svi željno iščekuju, jer je sve moguće i vrlo lako dođe do preokreta. Upravo takav preokret se dogodio u subotu u hali Jedinstvo u Staroj Pazovi, gde su nekako svi i sve bilo spremno za pobedu domaćina i titulu. Međutim, odbojkašice Železničara iz Lajkovca smanjile su prednost Jedinstva iz Stare Pazove na 2-1 u pobedama u finalu play-offa Banka Poštanska Štedionica Super Lige 2018-2019. Četvrtke ekipe Železničara iz Lajkovca, oni su danas igrali sjajan meč, mi nismo izdržali, nismo uspeli da ponovimo ozbiljnu utakmicu kao što smo igrali prošlu utakmicu, drugu utakmicu, ali jednostavno pita se i naš protivnik, oni su ozbiljni tim, skup ozbiljnih pojedinaca, ali nemam što da zamerim mojim devojkama, igramo mi veliko finale, da postavimo i dalje vodimo ovoj seriji, mi vodimo 2-1, imamo minimum još dve šanse da budemo državni prvaci. Mi smo napravili jedan mali korak, ali opet smo u nekom zaostatku nad ekipom Stare Pazove, koja je do ove utakmice vodila 2-0 u seriji. I svaka im čast na tome, zaista mlada i požrtvovana ekipa, veoma disciplinovana. Mi smo posle polufinala negde pali. Mislim da smo se najviše emocionalno istrošili, što je uticalo na igru, ali evo, ova utakmica, ja se nadam da je pokazatelj da se vraćamo u to neko, da ne kažem formu, nego stanje od polufinala. Reću vam samo jedno, ekipa Železničara igra mnogo bolje nego prethodnu utakmicu i drugu i prvu utakmicu. Igrali su disciplinovano, strpljivo, jednostavno mi nismo uspeli da izdržimo o nekim osnovnim elementima. Ovo finale nije zaslužilo da se završi u tri utakmice, nadam se da će biti još dve. A evo kako su igračice videle ovu utakmicu. Peta, izgubili smo njih dve i valjda je to, što bi ja rekla, gori nam pod nogama, zadnji voz hvatamo za titulu. Tako da bukvalno smo samo došli i ono, nismo imali šta da izgubimo, samo smo sve što smo se dogovorili, slučajnici smo ispoštovali i to je stvarno donelo ovu pobedu, definitivno to. Smemo da kažemo šta ste si to dogovarali? Ne. Pa dobro, nećemo otkrivati, ima još da se igra. Ne smem da pričam. Pre svega da čestitam ekipi Železničara na današnjoj pobedi. Bile su bolje danas, moramo da priznamo. Mi nismo ispoštovali sve dogovore iz slačionice. Palo je mnogo lakih kuvanih lopti i plasiranih, što mi ne smemo sebi da dozvolimo. To je nešto što nas krasi tokom cijele sezone i ta upornost i zaštita i dobra odbrana, dobar servis prijema. To danas nismo dobro radili, samim tim je rezultat takav kakav je. Mi smo išli na sve ili ništa. Jednostavno rekli smo, ovo nam je zadnja šansa, ako ne iskoristimo, ispadamo, oni postaju prvaci države i to je to, borili smo se i sve snage. Prvi, drugi set smo bili previše euforični, u tim bitnim trenucima nismo uspeli da uradimo ono što smo se dogovorili. Treći set smo se malo, da kažem, probudili i krenuli da igramo našu igru, držali se zadatka, poštovali sistem i samim tim došao je rezultat. Mislili smo sam će četvrti set da dođe, ali počeli smo ga sa puno servis grešaka stvarno i time smo dali prednost ekipi Lajkovca. Posle to nismo uspjeli da stignemo, ali to je finale, mora se pomučiti za sve, svaka čast stvarno ekipi Lajkovca. Sledeća utakmica finala play-offa igraće se u utorak u Lajkovcu sa početkom u 18 časova. Nadamo se, eto, igramo kod nas na domaćem terenu, naši su navijači pokazali u nas da su stvarno savršeni i vetar u leđa i verujem da će to biti veliki plus za nas, ali nema opuštanja, naravno. Ali nema razloga za brigu, mi imamo još dve šanse da osvojimo titulu, već ćemo u Lajkovcu probati to da uradimo, samo treba da se smire glave i ja mislim da će to sve biti kako treba. Borbeni smo i mi i oni, možda oni za nijansu više, ali dobro, vidjet ćemo, nek pobedi i ko je bolje. Ima još da se igra, tako da vidjet ćemo. Da podsjetimo, titulu prvaka Srbije osvojit će ekipa koja ostvari tri pobede. Ukoliko bude potrebno, peti meč će se odigrati u četvrtak, 2. maja u Staroj Pazovi.